Evo Zvezdana, dobro jutro ponovo iz Banja Luke, ovdje iz galerije Udruženja žena "Duga", naime koji već punih 10 godina njeguju tradiciju zmijanskog veza, koji je evo prije nekoliko dana navršilo se upravo tih 10 godina od kada je zmijanski vez uvršten na svjetsko kulturno dobro UNESCO-a. Ovog jutra sa mnom ovdje je Slobodanka Gašić iz Udruženja žena "Duga", koji želim dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli u humanitarno Udruženje žena "Duga". Evo, zmijanski vez, 10 godina posle. Kako sada posmatramo tih 10 godina unazad? Gdje je trenutno zmijanski vez? Koje su to aktivnosti koje trenutno Udruženje žena ima? Prije svega hvala vam što ste se sjetili ovako značajnog podatka, jer je zmijanski vez zapravo prvo nematerijalno kulturno dobro koje je uvršteno iz Bosne i Hercegovine. Prije tih 10 godina činilo nam se da on neće opstati i upravo zahvaljujući tome što smo dobili tu UNESCO-vu listu, to jeste dobili smo potvrdu da smo jedinstveni, on je ljudi su postali zainteresovani za njega i danas imamo jako velik broj radionica na kojim žene svih generacija, pa čak i djeca, uče zmijanski vez, tehnike zmijanskog veza, šta je to zmijanski vez, ali naravno i počinju da se interesuju za lokalnu tradiciju. Evo, rekli ste u neformalnom razgovoru malo prije da ste nedavno bili u Švajcarskoj. Evo, koliko je zmijanski vez poznat izvan granica Bosne i Hercegovine, bez obzira što je na listi UNESCO, a onako, ipak te stvari kada su u pitanju, nekako više o njima možda govorimo mi ovdje nego izvan Bosne i Hercegovine. Nećete mi vjerovati, ljudi iz Švajcarske mnogo više, znači pravi Švajcarci, mnogo više i mnogo bolje znaju o zmijanskom vezu nego naši sugrađani. Oni kada smo došli tamo i kada smo donijeli radove zmijanskog veza, kada smo predstavili svoj najduži peškir na svijetu u zmijanskom vezu koji je dug 31 metar, bili su oduševljeni i mnogi od njih su već rekli da imaju neka znanja o jedinstvenosti zmijanskog veza, ali isto tako da im je to bilo drago da vide uživo. Naročito naše udruženje se bavi i primjenom na savremene odjevne predmete, na kućni tekst i na suvenire, tako da su bili oduševljeni činjenicom da tako jedna tradicionalni vez koji se nije mijenjao od 19. vijeka zapravo može da se primijeni na savremene način života i da ga možemo prilagoditi današnjem načinu života. Evo da se vratimo u okvire Bosne i Hercegovine, koliko su onda u stvari mladi ovdje zainteresovani da nauče zmijanski vez. Evo, mi znamo da su u humanitarnom udruženju žena "Duga" dosta onako starije članice koje su tu aktivne, njih to možda više zanima i više su se bavile sličnim poslovima. Na svu sreću, djeca su prepoznala zmijanski vez. Mi svako ljeto već 4 godine imamo malu školu zmijanskog veza, u kojoj, nažalost, ove godine smo morali da vratimo 12 djece jer nismo imali prostora, kapaciteta da ih primimo. Što znači da svake godine treba raditi samouporno, sve se veći broj djece interesuje, oni sada i u svom školskom sistemu uče o jedinstvenostima naše države i naravno između ostalog i o zmijanskom vezu. Evo, tu imate jednu brošuru, pretpostavljam da je vezana za UNESCO također, jer ste rekli malo prije u neformalnom razgovoru da onako morate biti stalno upućeni, stalno raditi neke aktivnosti kada je u pitanju zmijanski vez, pa o čemu se radi? Jeste upravo tako, povodom 10 godina, kako je naš vez došao na tu značajno mjesto, mi smo napravili jednu afišu u kojoj možete da vidite sve te aktivnosti koje mi danas provodimo da bi zmijanski vez bio na ovom mjestu na kojem je on sada. Naše udruženje je aktivno učestvovalo na nominaciji ove naše jedinstvenosti, ali sa druge strane dali smo sebi zadatak da vršimo edukaciju svih onih koji su zainteresovani za to, ali isto tako i da vršimo promociju, tako da imamo modne revije, imamo razne festivale, imamo čak i taj naš najduži peškir u zmijanskom vezu. Zaista se trudimo da se na svim meridijanima svijeta čuje za ovu našu jedinstvenost i da svima onima koji žele da nauče taj vez bude dostupno, da budu dio toga. Evo, onako možda zanimljivo da nam kažete podatak kada su u pitanju odjevni predmeti i prateći, da tako kažem, odjevni predmeti. Šta onako najbolje ide kada su u pitanju motivi zmijanskog veza? Nećete mi vjerovati, najbolje idu muške košulje, zato što većina muškaraca, one su napravljene od 100% lana i većina muškaraca ih kupi čisto zato što su jako ugodne, a naravno i znaju da su jedinstveni u tome, jer svaki model naše košulje je zapravo unikatan i onda znaju da su unikatni. Evo, a kada su u pitanju ostali humanitarni radovi koje vi radite, evo imali ste konkretno radionice krojenja, šivenja i slično, imate li možda sad nešto u narednom periodu? Pa evo, mi smo upravo juče završili radionicu Rado života 65+, gdje su žene treće životne dobi 3 mjeseca učile razne tehnike. Imali smo 3 radionice, to je radionica veza, radionica pletenja i heklanja i radionica tkanja, u kojoj su naše polaznice, a ove godine ih je bilo 38, uspjele da savladaju one osnovne, a i malo više od osnovnih stvari koje su ih interesovale, a potom su ta znanja primijenila u izradi raznih proizvoda koje će biti na humanitarnoj akciji koja počinje od 2. decembra. Akcija se zove Humani sam, budi i ti. Sav novac koji budemo prikupili prodajom ovih proizvoda ići će u Udruženju Lafora za nabavku lijeka za ovu veoma tešku i opasnu bolest. Evo, od zmijanskog veza do humanitarnih aktivnosti. Hvala vam što ste bili gošći jutarnjeg programa. Hvala vama i sve najbolje. I evo, dakle, čuli ste, zmijanski vez je naravno aktuelan i kada su u pitanju sama prodaja, odjevni predmeti i slično. U svakom slučaju je zanimljivo ga vidjeti. Toliko o javljanju iz Banja Luke. Lijep pozdrav.